Situacija je, kao što čujete, znak je dat, vazdušna opasnost za Beograd. Molimo građane da smireno, polagano ponovo krenu u svojih stolišta, da ponesu potrebne stvari i da pođu zaklone. Ukoliko ste u mogućnosti, smireno otvorite prozore, skinite zavese, zatvorite dovod plina, isključite struju i pođite u sklonište. U skloništu ostanite dalje, očekujući informacije Gradskog centra za obaveštavanje. Gotovo.
usjeti ili postiti, ali jedno ne mogu da zaboravim, decu ti neću oprostiti, decu ti neću oprostiti. Ti si mi bio dragi gost i rado sam te gostio. Možda sam primitivan, prost, decu ti nisam oprostio, decu ti nisam oprostio. Zašto su tvoji neci išli ka mojoj deci? O njima sanjam i maštam, decu ne mogu da praštam, decu ne mogu da praštam.